lepša svakog novoga dana, a juče si lutko bila lepša od svih. Emotivne pesme su njegov zaštitni znak. Mnogi za njega govore da je jedan od muškaraca sa naše scene koji najbolje izgleda, te i veliki zavodnik i miljenik lepšeg pola. Pevač Saša Kovačević stao je pred naše kamere, a na samom početku rekao nam je gde je bio ovo leto i zašto ga nismo toliko viđali. Ja sam u stvari bio u Beogradu, ali se nisam pojavljivo nešto često, ni po nekim manifestacijama i događajima. Posle je bilo, radili smo koliko je vreme sa koronom dozvolilo, ali sve u svemu, posle dve godine je bilo zaista samo pitanje vremena kad će krenuti da se radi. Evo, ovo leto su nas pustili malo da i mi, onako što se kaže, proberemo plodove i da se družimo sa publikom, tako da je bilo zaista lepo i samo se iskreno nadam da se neće na tome završiti, da ćemo opet morati da sad dočekamo iduću godinu kako bi radili. Da važi za jednog od najboljih frajera ne može da se ospori, pa smo i mi morali da pohvalimo njegov izgled i zanimalo nas je koliko on trenira. Takođe, hvala. Pa treniram, ja, to je onako standardno što se mene tiče, ništa tu ne menjam. Godinama je neki sličan ili isti tempo. Koliko ti to oduzima vremena ovako? Pa 2 sata u toku dana, ajde, mogu tako reći. Mislim, ne intenzivnog treninga, sat i po može intenzivnog treninga, ali dok se odi, dok se vrati, dok se istušira, to je nekih možda 2 sata. Jeste, zvuči previše. Znam i sam. Saša je u poslednje vreme na meti mnogih medija koji govore o njegovim navodnim estetskim zahvatima. Najnovija vest bila je i kako je pevač operisao trbušnjake, te da je dao veliku svotu novca kako bi svoje telo doveo do savršenstva. A sada nam je otkrio pravu istinu i slatko nas je nasmejao. Mnogo gluposti sam mogu da pročitam, kako, ajde, u poslednje vreme manje više, ali kroz ove godine bavljenja ovim poslom sam svašta mogu da pročitam. To je možda jedna onako od najinteresantnijih, mogu reći. Evo, operisao sam i drugu glavu, pa ako je to interesantno, mogu slobodno i to da stave kao... Hteo sam da pravim paralelu sa svirkama kako mogu raditi u inostranstvu i ovde, pa sam eto nadogradio još jednu da imam čisto da više pazara. Kovačević nam je rekao kako je on neko ko je veoma povučen kada su društvene mreže u pitanju i da smatra da mu je to greška. Svi koji prate mene na Instagramu znaju da sam ja onako vrlo povučen što se svih tih socijalnih mreža tiče i to je u neku ruku i možda greška, jer smatram da kad se baviš javnim poslom bi trebao da si mnogo prisutniji. Ljudi vole da znaju šta si doručkovao, gde ideš, kako provodiš dan i sa kim provodiš dan. Ja sam neko ko to onako čuva od očiju javnosti i kažem, što se mene tiče, mislim da je to greška. A što je doručak Saše Kovačevića takva misterija? Uopšte nije, veruj mi. Znaš zašto je moj doručak misterija? Zato što bi svaki dan slikao jedno isto. Eto, to je možda najbolji argument. Čekaj, daj nam recept. Ne, nego imam 5 stvari možda koje jedem, ukupno već 7-8 godina. Tako da, nego to je deo moje ishrane, to je nešto kako sam i uspio da nadogradim ove trbušnjake. On je dugo na sceni, a u nastavku nam je rekao koliko se po njegovom mišljenju muzika promenila kroz godine. Pa ne znam kad je došao taj period kad je zaista muzika počela se doživljava kao biznis, jer se više muzika ne sluša, danas se gledaju isključivo samo brojke i kad komentarišem sa svojim bratom, uglavnom i mi smo počeli nekako samim tim, jer se verovatno društvo i sve to povuklo na tu stranu, da kao razmišljamo, ova pesma možda neće imati dovoljno klikova. Što ranije, što se mene tiče, nije bio takav slučaj, zaista sam sve radio onako kako mislim, kako želim i kako osjećam da publika želi da ima sliku o meni. Otkrio nam je i da je sebi dopustio da šara po muzičkim žanrovima, te da su te pesme super prošle, ali da to ipak nije on. Neki ljudi zaista imaju kredita i mogu sebi da dopuste taj luksus da i pokuše nešto drugačije kao što sam ja imao situaciju sa svoje prethodne 3 numera, i neću reći 4, zato što je moja malena pesma koja je manje više u mom stilu, ali sa ove 3 prethodne sam napravio eksperiment i dozvolio sam sebi nakon toliko godina rada da jednostavno imam nešto što mogu da probam, da vidim kako će publika da reaguje, i to se nekako pokazalo da je okej. Sad, da sam to baš ja i nisam. Jer ima to zaista ljudi koji to mnogo bolje rade nego ja. Njegove pesme su pune emocija, a koliko je Saša emotivan? Pa za sebe smatram da sam emotivac, jer i muzika koju sam odabrao od samog početka je bila bazirana na romantici, emociji i sve u svemu jedna, mogu reći, celina jedne balade. Tako da,
emotivac sam po prirodi i to je nešto što me dan danas održava u životu. Kada smo kod balade, da li nam možda sprema neku novu? E, spremam. I sada apropo ove priče malo pre, nisam siguran još u kojom će smeru i kako će to ići, kako će publika to prihvatiti, ali ovaj, mi ćemo dati sve od sebe da... Drugačije, zato kažeš i... Pa i ne toliko, jer jednostavno kad izbacim nešto drugačije, onda uvek imam taj neki procenat publike koji kaže, vrati se na ono staro, zašto ne pevaš ono što najbolje radiš? Onda kad to izbacim, onda kao dokle više s tim promeni ploču, tako da nikad ne možeš udovoljiti i to je nešto o čemu sam pričao, da se ipak danas sve bazira na biznisu. Na samom kraju upitali smo ga i da li je planirao da ponovo otpeva neke svoje starije pesme, ali u drugačijem ruhu. Nisam o tome razmišljao i smatram da je to opet generacija koja nekako sada prati ovaj, nas umetnike, ne znam koliko bi razumela, ajde da kažem, neki takav stil. Ja bih se pre možda malo približio da jednostavno i mlađe generacije nekako shvate moju muziku i da nekako nastave kroz godine naredne da me prate. Saša, ispade da te slušaju samo sredovečno. Pa vidi, ja sam već na 35, sad ta neka moja generacija koja mene prati već ovaj, od moje 17-18. Ovaj, uglavnom manje više ljuljaju decu ili, ovaj, ili ih čekaju ispred škole, tako da... Ovaj, ja sam samo realno, znači, subjektivno realno. Znači, vreme je za, da,